Dobro večer, evo nas ponovo na kanalu Kompjuteri. Opet ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2. Međutim, hoću prvo da vam pokažem gde, u koji folder treba da smestite muziku da biste mogli da slušate pesme. Pošto je to u Linuxu malo drugačije nego u Windowsu, odnosno ne malo, nego drastično drugačije. Evo ovako, dakle, uđete u vaš folder, lokal. Sad ću da se vratim ponovo na home. Folder lokal je u početku skriven zato što ima tačku. Kombinacijom tastera CTRL-H skrivate ili, da tako kažem, otkrivate failove koji imaju, ili foldere koji imaju tačku ispred. Jer su oni po defaultu skriveni folderi i ne vide se. Dakle, uđete u vaš home folder. Zatim uđete u lokal. Share i evo ga ovdje Euro Truck Simulator 2. I u Music folder ubacite ili skopirate vaše pesme ili napravite prečice. Dobro, evo sad ćemo i da krenemo s igrom. Neću puštati muziku iz prostog razloga što neko mi je pomenuo da ne puštam muziku na YouTube-u za koju nemam licencu za puštanje, da me ne bi banovali ili šta već, ili da me ne bi monetizovali. U principu ja nemam nikakvu monetizaciju ni na YouTube-u, sve ovo radim zato što volim da radim, ne zbog novca, tako da ako za svaki slučaj neću da puštam da me ne bi banovali ili što se tiče monetizacije, za to mi baš briga, nemam nikakvu monetizaciju ovdje. A sad ću pokrenem Euro Truck Simulator. Nažalost, još nemam para da kupim kamion, kamioni su zaista mnogo skupi. Imam samo 9.593 evra. Tako da, još neću da kupujem kamion. E sad, što se tiče ovog radija, sad ću da vam pokažem. Dakle, evo gdje je muzički player, ovdje je spisak svih pesama koje sam prebacio u onaj folder koje sam vam malo prepokazao. Naravno, mogu i da sortiram po imenu. Ali neću da puštam da me slučajno ne bi banovali profil. No dobro, idemo sada na job market i da vidimo opet quick job. Ovo mi još nije dostupno, verovatno će biti dostupno na nekim višim nivoima. Da vidimo odakle ćemo da vozimo, od Pariza do Lila. Da, ovdje su poslovi sortirani od najskupljeg prema najjeftinijem. Dobro, ajde, idemo onda od... Čekaj, ima li ima nešto drugo? Hajmo do Engleske da vozim. Do Dover, od Pariza do Dover. Baš me zanima kako izgleda ukrcavanje na trajekt. Inače, jučer sam vozio jednu jako kratku turu od svega par stotina metara, završio sam je za minut. Doduše, bilo je mnogo malo para, ali sam to izvozio. Ej, pada kiša! Ekstra! Super, pada kiša, samo da im kako ja da uključim brisač. Evo ga, Vipers na slovo P. Cool. Okej, nešto mi sporo radi. A, kad pritisnem još jednom P, onda rade brže, ovako rade, aha, znači kako pritisnem slovo P, menjam režim rada brisača, ajde recimo ovako neka radi. Opa, sad vozio Mercedes, cool. Nije samo gdje treba da izađe, ne tamo, već tamo. Okej. Malo mi je nezgodno da vozim ovaj Mercedes, ok, uspeo sam da se izvučem, da ne udarim ni u što. Ja tamo nisam ni gledao da li mi neko vozilo ide sa desne strane. No, nema ves, imao sam sreće da se nisam sudario ni s kim. Znači, sviđa mi se
ovo što pada kiša, taman se uklapa u mesto gde vozimo, dakle da podsjetim, idemo prema Doveru, znači tipično englesko vreme. Ajde malo da ubrzam, ne, ovaj Mercedes je plavi, čini se koliko vidim u retrovizoru. Ajde da požuri malo da, dok je zeleno svetlo na semaforu. Uf. Evo sad ukoči malo u krivini. Znači ono, kad sam vozio ovako za sebe, tek sam pred kraju udario u jedan znak sa strane, ali ovaj, kao što vidite, sad sam odmah pri skretanju udario u ovoj, što bi sad, kažnjen sam 200 funti zato što sam prošao na crveno. A, baš loše vozim, baš loše vozim, ajde da isključujem brisače, nisu potrebni, prestala kiša. Sudeći po informaciji na GPS-u, ja ću tek oko 23, 39 ili 40 stići u Dover. Što znači da ću jedan deo puta voziti noću. Što nije toliko loše, da vidim kako izgleda vožnja noću. Sad smo videli kako izgleda vožnja danju, odnosno po kiši. A ćemo vidjeti šta bi, opet sam nešto prekoračio. Headlights. Ne znam šta sam sad pogrešio. Ovdje sam imao gomilu saobraćajnih prekršaja. Prvo sam prošao na crveno i sad ne znam šta sam sad skrivio. Možda nisam upalio svetlo. A, evo i naplatna rampa. E da, samo da vam kažem, nisam stigao da kupim volan, rekao sam da ću možda da ga kupim, nisam stigao. Nadam se da ću ga kupiti za jedan od narednih videa, pa će i vožnja tada, nadam se, biti bolja. To jest, manje ću da grešim. Jer ovako zaista sa mišem, malkice mrde miša i baš ovaj, dosta skrećen baš, nemam neki osjećaj za vožnju. Evo, polako se smrkava. Sviđa mi se kako se postepeno smenjuje dan i noć. Baš su dobro uradili ovu igru.
pa prekoračio sam brzinu, očigledno, čim je na GPS za crvenalo vozio sam oko 100 km na čas, ograničenje je 90, sreća, pa ni za to nisam kažica. Izgleda nema kamera na autoputu. Koči, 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 ćao što ovaj. Dobre, ne mogu da verujem koliko slabo koči ovaj Mercedes. Ok, 44 evra smo platili na naplatnoj rampi. Da, primetio sam da ovaj Mercedes dosta lošije koči od onih prethodnih kamiona. Recimo, prošli put sam vozio DAF, nisam snimao tu epizodu, bolje je kočio. I u prvoj epizodi sam vozio Renault i oni isto tako dobro kočio, mada sad ovaj zaista nekako ili lošije kočio ili vozim teži teret. Ako ovako nastavim, ništa neću da zaradim. No dobro. Piše da se približavam tunelu La Manche. Ali mislim da ovde treba da skrenem desno. Aha, desno skretanje za tunel La Manche. Okej. Ipak ne idem na brod da se ukrcam, nego ovde na tunel, verovatno. Da, lepo mi znakovi govore kuda da idem, samo da vidimo. Ovde ne mogu da uđem. Ovde mogu da uđem. E sad, nagradno pitanje kako se ukrcati ovde na voz. Samo enter da pritisnem na sreću. Znači za 30 ima 5 minuta putujemo tamo i cena 300 evra, ovo se ovde naplaćaju što na... Čuje se lepo voz. Kuda izaći, verovatno pravo. Krenem desno, znači ovako se izlazi sa voz. Ok. Sad je ovde totalni mrak, nadam se da na video vidite šta radim. Opet sam malo cimnom išao i samo sam skrenuo na kontrolisano. Stvarno za ovu igru je potreban volan. Još klaustrofobično, nema svetla, samo farovi na kamionu.
Ups, a, ovde voze suprotnom stranom ulice, za malo se sudarim sa nekim. To potpuno sam zaboravio. Znači, levo je za Dover, desno sa Southampton. Dok da ukočimo, nema da nema nešto. Opet idu vozila. Ajde, sad čekam da prođe ova dvojica, a stvari ovaj. O, ne, ja sam opet skrenuo suprotnu stranu. Jao, bre, Englezi. Što vozite suprotnom stranom ulice? Izvinjavam se. Ja sam totalno zaboravio da sam u Engleskoj i da vozim suprotnom stranom ulice. Okej, idemo. E sad mi ovaj znak nije jasan da li pokazuje u miljama ili u kilometrima na času za ograničenje brzine. Morat ću ovde da pazim, vozi suprotnom stranom ulice. Bum, šta sam sad uradio? Blago meni. Uspeo sam da prevrnem kamion. Baš sam se prevrnuo. Ok, učito sam jednu od prethodnih pozicija kada sam izašao, odnosno kada sam već došao do Engleske. Sad ćemo da krenemo. Nadam se, pažljivije, treba samo da vozim. Eto, videli ste da mogu da se prevrnem u ovoj igri sa kamionom, dakle, uspeo sam nešto baš verovatno da uradim. U svakom slučaju moram da obratim pažnju ovde se vozi suprotnom stranom ulice. Samo da ne napravim neki sudar da li nešto ide. Ide autobus neki je prošao. Ide kamion. Ne, opet sam krenuo na suprotnu stranu ulice. A, ne mogu da verujem. Valjda se neću udariti u nešto pozadu. A, jeste, naravno, ubadrio sam. Ne mogu da verujem. Opet sam zaboravio da se ovde voze suprotnom stranom ulice. Uf. Dobro, u svakom slučaju, nadam se da ću sad da vozim bez incidenata, da se neću prevrnuti. Ops, opet nešto. Šta je bro, kakva je muzika? Nisam pustio muziku. Doduše, ovo nije moja muzika, ovo je neka muzika iz igre. Dobar. E, sad još vozim. Kazna za prebrzu vožnju. Uf.
neki čas sam još lepo vozio kad nisam snimao, međutim sad katastrofalno, zaista katastrofalna vožnja. Trebalo bi mi oduzeti vozačku dozvolu u igri, to što u stvarnosti i nemam. Skrećemo vamo. Ok, skipuj ovo da vidimo. Da ima preko 269 km. Pa dobro. O, izgubio sam 44 XP-a zbog damage penalty. Dobro, ukupno sam dobio 278 XP-a i 3000 evra. Dobro, nisu toliko strašni penali kao što sam mislio da će biti. E, došao sam do levela 2. Ok, idemo na continue. E, imam jedan skill point koji mogu negde da dodelim, sve ima što čemu služi. Ovdje je vjerojatno za vožnju nekog opasnog materijala, long distance, ništa ovdje u principu povećava razdaljinu za vožnju, high value cargo. Ništa, stavit ćemo ovo just in time delivery, tu dobijem bonuse za isporuke koje su na vreme. Ok, i apply. Dobro ljudi, to je sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.